sati. Ne smemo da zakasnimo. Brzo, da uskladimo satove. Gotovo? Pa nisam ni rekao koliko je sati. 10:07. Kod mene je Kad podne. kažem sad, bit će tačno 11:15. Sad! Ja kliknuo na ono prvo sad. Pa čekaj da kažem. Vidi! Besplatno. A koliko je tu sati? 10:07. Kod mene je podne. Zalim super voća, Voltar, Doktor Žabac, viđa napad, puca jedom. Zalim super voća, Igranje sa sudbinom. Kako vam je to krčanje? Nije to ništa. Kome najjače krči stomak, a? Recite. Ali ja sam već stvarno gladan. Alarm, sklonište je pod napadom, brzo svi u bunker. Ali mi nemamo bunker. Ma to neko zvoni na vratima. Verovatno nije trebalo da namestim da nam zvono zvuči kao alarm. Isporuka. Kineska hrana, kineska hrana! Vi ste oni što nikada ne daju bakšiš, jel tako? Bakšiš! Veliki Voltar nikada ne daje bakšiš! Upamti! Dobro je, pošto sam vam pojao 15% hrane dok sam je doneo. Evo, uzmi svih 100%. Mi hoćemo samo ovo. A sada, sve tajne budućnosti postaće naše. Naći ćete nešto što ste izgubili. Ej, motor sa našeg glisera. Jao, vidi, mislio sam da smo ga izgubili na onom vodopadu. Prva osoba kojoj izdate naređenje morat će da vas posluša. Koga izabrati od toliko moćnih ljudi? Političari, naučnici, tebe lica? Daj olovku da napravim spisak. Moram da te poslušam. Banana! Možda je to jedan od onih što se čitaju unazad. Kao ananab. Ne, ni tako nema smisla. Naruči još hrane. Hoću bolji kolačić sreće. Stići će vam isporuka sa neba. Jao, vidi, piše pozdravi iz svemira. A šta tebi piše, doktore Žabac? Pašće vam nešto na pamet. Banana! Gospodo, moramo da intervenišemo. Idemo pravo u restoran. Ura! Zašto mi šaljete falične kolačiće sreće? Zašto meni ne predvide satelit ili brodski motor? Dobro, smirite se, evo uzmite po jedan besplatan iz bureta. Gospodo, znam ja šta mi mutite. Oni dobri su verovatno skroz na dnu. Ovoj Voltare, to je super lepljivi sos od ostriga. Postaćete kralj Lakatistana. Wow! Moji podanici bit će dobro zbrinuti. Klanjaj se. Aha! Dakle, bolje bi ti bilo da ovaj valja. Opet piše banana. Ej, ne pišem ih ja, tako nam stignu iz fabrike. Znači fabrika. Dakle, gospodo, sam ću da napišem svoje proročanstvo, a onda ću vešto da ga ubacim u kolačić. Tako da kad stigne, dobit ću fantastičnu sudbinu kakvu i zaslužujem. Doktore Žabac, beleži. Dobit ćete
crveni kamion na poklon. Hor žaba će vam pevati serenadu. Statua privlačnog avanturiste će biti sagrađena u vašem dvorištu. Zar sve to u jedan kolačić? Gde sam ono stao? A da, osnovat ćete firmu za proizvodnju slatkiša. I najzad, dobit ćete kablovsku televiziju za džabaka. Eto, najbolja moguća sudbina. Hvata me grču kanđi od pisanja. Dakle, nepogrešivi plan je sledeći. Umešamo se u gomilu turista, dok obavijelaska lukavo iskoristimo priliku da ubacimo moje proročanstvo u kolačić i bežimo. Jasno? Dobar dan i dobrodošli u Šimpa, postrojenje za proizvodnju autentičnih kineskih kolačića sreće. Iza onih vrata se prave kolačići, a iza onih se pišu proročanstva. Hvala na poseti, dođite nam opet ako hoćete. Doviđenja, aj zdravo. Imamo li nepogrešivi plan B? Riđi, znaš da je svaki moj plan nepogrešiv. Dobar dan. Ovaj pirat ovde i ja. Neupadljivi stariji gospodin. Pomažem ovoj maloj švajcarskoj pastirici da nađe svoju kozu. Svugde smo je tražili. Osim iza onih vrata. I ja sam jednom izgubio kozu, izvolite. Nisam očekivao da je fabrika kolača ovako zlokobna. Posle joj se divi, doktore Žabac. Sad moramo da ubuđimo proročanstvo u kolačić. Još samo malo, pa pobeda. Lenčarenje na radnom mestu će izazvati zastoj u poslu. Ej, moja sudbina! Izvinite, ali nađoste vi tu kozu? Bojim se da se zgrada ruši, pa ako možete, da me razumete. Nekad je lako slonu kroz iglene uši da prođe. Dobro, znači, proročanstva piše šimpanza. Gospodo, tako sam i mislio. Kako je sladak! Da bar ja imam takvog jednog ljubimca. Riđa napasti. Uz pomoć sveznajućeg primata možemo da kontrolišemo budućnost. Da, ali njegova mašina je pojela moje savršeno proročanstvo. Dobro, slušaj vamo, majmune sreće. Ja, veliki Voltar, zahtevam da mi napišeš najbolje, najsavršenije, najrealnije proročanstvo. Vidiš, samo im treba malo podviknuti, to je to. Banana? Dođi ovamo! Stani! Ovaj mali majmun vredno radi na pravljenju kineskih kolačića. Da bi svi ljubitelji kineske hrane posle obroka dobili malo vere i malo nade. Možda ponekad poželi nešto slično i za sebe, za promenu. Znaš, zar možeš da mu zameriš zbog toga? Dođi ovamo da ti ja... Pusti ti njega, mališa. Evo, izvoli. Možda bi tvoj novi drugar mogao da nam napiše na brzinu preživećete rušenje fabrike.
Sve je pod kontrolom, ja sam kralj Lakatistana, a ovo je moj majmun. Hajde, doktore Žabac, ne ujeda on. Ali zato njegova proročanstva. Sledi vam zaslužena nagrada. Nobel na polju naučničkih kandži. Ovo je najsrećniji dan u mom životu. Dobro, neka ti bude, ali da bude kvalitetno. Jaj! A? Šta se dešava? Jaj! Najzad si dobio sve što si tražio. Da, pobjeda!